1. juli 2012. godine, moja bašta u Beču. Evo grožđe, druga godina, porasle su liske koje mogu da se beru, da se napravi sarmica. Sišao sam dole da vidim šta se dešava, da malo obradim ovaj karten, jer su javili noćas u Beču grmljavinu, kišu, nevreme. I pošto mi je paradajz porastao dobro, velika biljka, znači treba da povežemo to. Ovo je sada ta džungla dok se nije povezalo. I sad snimak pre nego što se poveže, a posle ćemo napraviti još jedan snimak sa povezanim biljkama. Evo, paradajzić počeo je polakice. Tako, vidite, ovo treba sve da se poveže ovako gore. To su krastavci. Wow, evo ga. Wow, lepotani moj. Hvala lepo. Kao vidiš, sad ćemo mi lepo da sredimo to, da bi se moglo obezbediti. Ovdje je salata koju ja pokazat ću vam jedan trik. Ne kidam za ličnu upotrebu, nego samo vidjeli ste se bere liske i to ostaje i raste ovako u obliku drveta. Ovu salatu će povezati, savjetujem svima vama koji imate male površine, da ove biljke povežete, pritke stavite i imat ćete proleće, leto i jesen stalno frišku salatu za ličnu upotrebu. Tako, toliko za sada. Bacimo se na posao. Idemo.